siguran sam da sam nesiguran. Nema te osobe koja nije nesigurna i ubeđen sam da je negde prava sreća ko nađe balans između tog, te neke samosvesti, da smo kao ličnosti, kao ljudi vredni, da imamo neki dar, da imamo neki trud, neku žrtvu, a sa druge strane i da razvijamo skromnost. E sad, ta skromnost da ne ode opet u patologiju gde pocenjuješ sebe. Da, da. Da ne vrediš ništa. Negde, da. Nego u tom balansu je zdravlje. Tu je harmonija, tu ono što često koristim kao metaforu, imamo oba krila koja nas, koje nam daju mogućnost da krenemo tim duhovnim letom. A i dan danas, eto, se pitam kako je moguće da, eto, neko kao ja, sa toliko niskim procentom samopouzdanja, ipak dobija priliku da radi jednu takvu javnu službu, da razgovara sa tako odgovornim ljudima, ali svaki put dobijem neko okrepljenje i do sada nisam imao zaista neke negativne slučajeve koji bi me potpuno ono survali, nisprovaliju da kažem, Aleksandre, stvarno ništa ne vrediš.